je što ste danas deo Dečijeg dana u okviru manifestacije Nedelje parlamentarizma. Obratit će nam se narodna poslanica Milena Bićanin. Izvolite. Poštovani učenici iz Azvanje, iz Trstenika, poštovana deca iz Dečijeg kulturnog centra, drage kolege, nastavnici, narodni poslanici, roditelji, svi prisutni, dobrodošli u Dom Narodne skupštine. Ima puno lepih dana u Narodnoj skupštini, a ovo je svakako jedan od najlepših, zahvaljujući tome što su deca u Narodnoj skupštini i što danas obeležavamo drugi dan Nedelje parlamentarizma, dan koji je posvećen deci. Zašto? Zato što su, šta su deca? Kako ste naučili? Deca su ukras, da čujem. Pa vi ste najvažniji, naravno. Deco, došli ste u Dom Narodne skupštine. Dom je jedna lepa reč, najlepša. Dom je kuća u kojoj živimo. Dom je ova velika zgrada u kojoj se donose važne odluke da biste bili srećni i da biste lepo rasli i bili plemeniti i dobri ljudi. Ovde ljudi razgovaraju, donose odluke. A kako se odluke najlepše donose? Kad se ljudi šta? Dogovaraju. I vi ste se dogovarali kad ste pravili odeljenska pravila ponašanja i ono sa čime želim da danas izađete iz parlamenta, a to je sve u životu rešavamo dogovorom. Reči su najlepše oruđe u glavi čoveka koja ga najlepše predstavlja. I ja vas molim da to zapamtite. Zašto je Nedelja parlamentarizma? Zato što smo želeli da otvorimo građanima i vama mogućnost da dođete, da nas upoznate, da nas pitate. Ja očekujem da ćete se sa lepim uspomenama vratiti vašim kućama, da ćete nešto naučiti, da ćete imati veliko zadovoljstvo učešćem u radionici koja vas čeka posle ove svečanosti i da ćete se jednog dana vratiti kao veliki i odgovorni ljudi koji će svojom pameti doprineti da ova zemlja bude još uspešnija i veća i bolja i tada ćete vi nekog dočekati i reći deca su ukras sveta. Hvala vam što ste ovde, budite srećni, budite dobri, budite bezbedni, jer vreme tek čeka na vas. Hvala vam. Sa nama je danas i Dalibor Stojanović iz Dečijeg kulturnog centra. Izvolite. Dobar dan i poštovanje. Moje ime je Dalibor Stojanović i imam tu čast da u ime institucije Dečiji kulturni centar Beograd se zahvalim Domu Narodne skupštine i organizaciji Otvoreni parlament za ovu priliku da vam se predstavimo našim programom. Zašto baš DKCB? Zato što je to institucija kroz svoje aktivnosti se trudi da razvije kritičko mišljenje kod dece. Mi se trudimo da decu naučimo da oni iskažu stav i što je još važnije da taj različiti stav drugih saslušaju. I baš tom prilikom imam čast da vas pozovem da pogledate izložbu čiji su autori članovi likovnog ateljeja Dečijeg kulturnog centra Beograd i ateljeja za primenjenu umetnost Dečijeg kulturnog centra Beograd. U izložbu su uredili naši stručni saradnici Biljana Stamenković, Katarina Bulajić-Pavlović i Aleksandra Lola Grbović. Pored toga imaćete priliku da vidite jedan igrokaz autora Stefana Mićanovića, igrokaz Mali princ, koji će vam izvesti deca iz osnovne škole Vlada Aksentijević, a igrokaz je uredila i izabrala naša koleginica Snežana Stanković, literarni urednik Dečijeg kulturnog centra Beograd. Oni su svi ovde sa nama zato što želimo da podstaknemo roditelje, škole i sve stručne saradnike koje se bave van nastavnim aktivnostima za decu, da decu uče, da saslušaju druge, da iskažu svoje mišljenje, da se angažuju u društvenim aktivnostima, jer samo tako ćemo uspeti da ovu sredinu učinimo boljom. Molim vas za malo pažnje i sada scenu prepuštam našim malim glumcima. Da krenem. Da.
Razbiti jedno jaje i promešati sa 3 kašike brašna. Nije ovo. I tako je general porazio poslednjeg neprijatelja na frontu. Nije ni ovo. Oprati karburatore i dodati malo benzina. Mjau! Mali princ, e to meni treba. Ove knjige o meni znate, ne bih baš da se hvalim, ali sam jako popularan. Jahoj! Vidite, zanimljivo je na mojoj planeti B612. Mala je ova planeta, ali uvek kad se okrene mogu da vidim zalaske sunca. Eno ga. Malo sačekam. Eno ga opet. Meni smisla jedan čovek, jedan vojnik, jedan pilot. Jedan lik što nikad nije hteo da odraste. Izmislio me da bi pokazao odraslima da ne razumeju decu. A zašto ne razumeju decu, pitate se vi? Izgubili su maštu. Izgubili su maštu među računima, satima i pravilima. Evo, koliko ste puta čuli ovu priču? Mama pita svoju lepoticu. Hoćeš li, Mila, sad da uradiš domaći? Njena lepotica kaže, neću. Moraš! A da li ta mama vidi šta njena lepotica radi? Crta zmijskog cara koji je progutao slona. A to je važno, zmijski car je važan. A ko to razume? I koliko puta ste videli nekog tatu kako rano ujutru vodi svog sina u vrtić, pa žuri na posao? Njegov korak je veliki i mali dečak mora napraviti čak 3 koraka da stigne tatu koji ga vuče. Odjednom, mali dečak ugleda leptira, malog u travi pored drveta, tako malog da se skoro ne vidi. I kaže tati, vidi tata mali leptir. A šta tata odgovara? Vidiš nekoliko je sati, požuri, tata mora da stigne na sednicu parlamenta. I još jače vuče malog dečaka. Tog dana obojica su tužni, samo tata ne zna zašto je tužan. Ne može da se seti. E, baš je to problem. Odrasli su čudna sorta. Ja sam tražio prijatelja, znate li, sve koje sam sretao su htjeli da me uvuku u svoj svet, a niko nije htio da vidi moj svet. Samo živo, zar ne? Da vidimo. Sreo sam kralja, on je bio prijateljski nastrojen, ali je... Dobro, napravit ću ti taj kapućino, ali je htio samo da mi naređuje. Posle sam sreo uobraženka. On je po ceo dan hteo da dobija samo aplauze. Posle sam sreo nekog pijanca. On je bio zaista čudan i pola toga ga nisam razumeo šta je govorio. Posle sam sreo nekog poslovnog čoveka. Dobar dan. Doviđenja. Bio je histerično zaposlen, tačnije izgubljen u poslu. Posle sam sreo vrednog fenjerđiju. Dobar dan, znate li možda koliko ima sati? Tačno je podne. Hvala. E, taj je vredno obavljao besmisleni posao. Posle sam sreo nekog starca. Taj starac je bio geograf. To su vam oni što crtaju karte mora, jezera, planine, a da ih zapravo nikad nisu videli. Njima istraživači donose podatke. To vam je kao da gledate kroz izlog posle stičarnice kako drugi jedu tortu, a posle raspravljate da li je dobrog ukusa. E, baš zato sam sišao na zemlju i tu tražio prijatelja. Prvo sam se srušio u pustinji. Ko bi rekao da ću tamo pronaći svog pilota?
ali prvo u travi sam ugledao mali plavi cvetić. Nije mi se dopao. Moja ruža je lepša. Popao sam se na neki vulkan. Nije bio aktivan. I poviknuo sam, zdravo! A čuo sam, pomislio sam da je to moj prijatelj. Dođi, ja sam sam! A čuo sam, to mi je bilo najtužnije na zemlji. Sišao sam sa planine i ugledao baštu punu ruža. Nisu mi se dopale. A zašto, pitate se vi? Moja ruža je lepša. Ja sam je zalivao. A ove ruže zalivao tamo neki Milojko Radojko. Moju ružu sam ja zalivao. Ja! Nisu mi se dopale, pa sam otišao dalje. Posle sam sreo nekog čudnog lisca. Da ti znaš kakav je to drug. Otkrio mi je mnoge mudre tajne. Samo kada bi mogao da mi otkriješ gde mama krije čokoladu. Da li da mu kažem, recite mi. Da. U gornji fioci, levo u kuhinji. Hvala. Naučio me da prijatelja gledaš srcem, ne očima. Da prijatelja prihvataš takav kakav jeste, bez potrebe da ga menjaš. I to lisac naziva pripitomljavanjem. Evo sad mene može neka lepa princeza da pripitomi. Majke mi, tebe? Mlad si ti za to. Sreo sam neku čudnu zmiju. Prosto me podsećala na zmijskog cara. I znate šta? To je to! Prevario sam ga. Neću ja da idem na tamo neku zvezdu. Hoću da ostanem ovde, s mojim listem, s mojim ružom. Hoću da budemo prijatelji. Hoću da budem prijatelj sa Aleksom. Mame i tate, treba da shvate da i deca ponekad pate. Ne mogu reč imati samo mame i tate. Lepu reč pružiti je lako, ali ne ume to baš svako. Važno je svima lepu reč dati, jer bi nečije srce moglo da pati. Da imaju reč i deca žele za dečija prava da se bore i sebi srećan život da stvore. Deci uvek treba dati reč, ona će ubrzo velika biti, a vi ćete se njima ponositi. Zato mame i tate, morate reč da im date. Hoću da se družim i sa Milanom, jer nam je on dao reč. Dao sam reč da ću da odigram meč. Bacio sam loptu u koš i želao sam da igram još. Biću košarkaš slavan i niko mi neće biti ravan. Svi će znati za mene kada utakmica krene i navijaće naglas za mene. Moram održati reč da ću da odigram meč, jer ja sam nada moga grada. Imam reč, lepu reč za moju princezu. Ona ima reč, lepu reč svom dragom vitezu. Imam reč, lepu reč mom pozvanom gostu, jednu prostu. Hoće li piti, hoće li jesti? Imam reč da ću biti dobar naučnik, Teslinog znanja naslednik. Imam reč mojej majci, mojoj lepršavoj majci, što je se kosa vija kao lija. Imam reč mojoj majci da ću biti ko smaci. Postoje reči, čarobne reči, koje nemamo svi, koje gvozde na vrata otvorile bi. Volim te, molim te, hvala ti, izvoli. Dođite i vi, budite malo deca, zaboravite na te vaše velike obaveze. I to je naredba malog princa! Molim aplauz malo jače za naše glumce. Mislim da su zaslužili. Takođe, ostanite na sceni, ostanite. Zamolit ću i naše umetnike da dođu ovde, da dobiju jedan veliki aplauz i nadam se da smo zaslužili jedno zajedničko slikanje. Aplauz za likovne umetnike.
Zamolit ću stručne saradnike autore programa da dođu da se slikaju. Katarina Bulajić, Pavlović, Biljana Stamenković, Aleksandra Lola Grbović, Snežana Stanković. A zamolit ćemo koleginicu Vesnu Tomić iz Skupštine da nam se pridrži. Zahvaljujemo se našim drugarima iz Dečijeg kulturnog centra i pozivam vas da pogledate izložbu i fotografija i radova naših drugara, takođe iz Dečijeg kulturnog centra, iz likovne sekcije i grnčarske radionice. I sada će biti jedan mali koktel za sve naše učesnike. Izvolite. Izvolite.